Dame i gospodo narodni poslanici, ja ću govoriti kao ovlašćeni, ali kratko da kažem na ovaj predlog. Nemoj da prekidate rad sednice Narodne skupštine. Cilj onih koji su mene napali jeste da prekinete rad i da im time date na težini i da time obratimo pažnju na njih. Njihov cilj je sejanje straha. Dimitrije Ljotić je svojevremeno rekao: ne trebaju nam glasači, trebaju nam borci. Boško Obradović je dosledan u sprovođenju Ljotićevske fašističke politike. On traži da ima borce, na izbore neće, ne trebaju mu glasači. Sejanje straha, ma koliko ovo bolelo i tako dalje, sejanje straha njihov cilj. Jeste da boli, ali ja nemam pravo da se bojim, zato što kad bi se njih mi poplašili, prekidali sednicu, šta bi trebali onda da rade građani? Ovo nije napad na mene, ovo je napad na određene državne organe, pre svega tužilaštvo. Ja sam već podnosio krivičnu prijavu zbog nasilja Boška Obradovića, a tužilaštvo je reklo, eto, nema elemenata i tako dalje. Lepo su ga pustili da radi to i da divlja, i ovo je posao za državni organ, za tužilaštvo. Mi treba uprko svemu da radimo svoj posao, makar Boško Obradović je ustrelio nekog. Mi nemamo pravo da pokažemo strah prema toj pojavi. Hvala.